Branislav Peranović je pred sudom. Prethodno nezvanične informacije govorile su da se on brani ćutanjem. U međuvremenu u medijima su se pojavili detalji obdukcije tela Nebojše Zarubice. Rezultati su pokazali da je preminuo od gušenja nakon zadobijenih između 50 i 100 udaraca. Jedan od štićenika tog centra, ekskluzivno za B92, kaže da Zarubica nije izašao iz centra kako bi nabavio drogu, u što je Peranović navodno posumnjao i zbog toga krenuo da ga tuče. Nebojša, taj dečko je hteo da ide kući, pošto ima decu kući, je hteo da ide kući, da bude malo sa decom, da, što se kaže, hoću da idem kući. I njega su Nemanja i Mrvica stavili u kola, odvezli dole kod oca i eto šta se desilo. Razlozi za batinjanje, znači, da kažeš ocu, hoću da idem kući, znači, da ćeš dobiti batinje. Da se nasmeješ za vreme molitve, da zakasniš na molitvu. Nasilne metode u Centru za odvikavanje u Jadranskoj Lešnici kod Loznice nisu neuobičajena pojava. U toku dobijanja batina, na primer, oni se odnesvešćuju, polivaju ih vodom, dolaze sebi i onda sledi opet batinjanje. I to tako traje, znači, pa jedno 4-5 ura, znači, odnesvesti se, oni ga poliju vodom i onda opet... Peranović nije jedini koji koristi nasilne metode. Ne sam, Branislav već ima tu i taj Keba i Mrvica, ima tu još ljudi koji učestvuju u tome, koji su saradnici, što se kaže. Jedino što jedan jedini saradnik koji nikad nije udario nikog tamo, to je Steva. E, znači, taj čovjek nikad nikog glas nije povisio. Tvrdi i da je mesečno svaki štićenik svoj boravak u centru plaćao 350 evra, iako su hranu obezbeđivali radom na poljima. Ima njive tamo koje se rade, znači čovjek ne mora da kupuje krompir kad je sezona. Znači sve mi radimo, plastenike, ovo ono. Bilo je tamo i 2-3 električara koji su išli pa radili, što se kaže, ko ljudi po selu. To je verovatno on naplaćivo, ni on slao za džabe ljude da rade, znači i od toga je on imao korist, što se kaže, od našeg rada. Nakon ubistva u centru kod Loznice, 50 štićenika odlučilo je da napusti taj centar.